Slušali ste album Samo igra. Jao. Pre svega da se zahvalim vama na slušanju, pa onda da pozdravim moje ljude, to jest naše ljude. Jao. Prvo Jovke, ni sam ne znam kako production, na strpljenju i pomoći. Jao. Onda našim gostima Malijan, Prorok, Kila, Pablo, Milano. Hvala svima ljudi. Jao. Očekuju vas novi projekti, čekuju nas, a vas nove stvari, ono nemam pojma. Central Supreme organizacija počinje sa radom uskoro. Novi članovi, mnogo jake stvari, gomila novih planova. Jao. Pozdrav.